Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite još jedno izdanje emisije Boje grada. Iako je 10. oktobar, prolećne temperature nam se opet vraćaju. Meteorolozi kažu da nas narednih dana očekuju temperature dnevne i do 27 stepeni. Zato uživajte u ovim lepim danima, ali vas pozivam da u narednih sat vremena ostanete sa nama, a evo i tema o kojima ćemo pored ostalog govoriti. Šta je sve to u Pirotu urađeno i šta će se još raditi zahvaljujući sredstvima Kancelarije za javna ulaganja Republike Srbije? U toku je Dečija nedelja, govorit ćemo o aktivnostima škole i vrtiće u okviru obeležavanja još jedne Dečije nedelje. Rukometašice Pirota prvenstvo su startovale pobedom, dok je Radnički juče u Pirotu izgubio svoju prvenstvenu utakmicu. Otvorena je ovog jutra i Lidl prodavnica u našem gradu. Evo, ovo su samo neke od tema o kojima ćemo govoriti sve do 11 sati, zato ostanite uz naš program. Naša gošća danas je Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika za vanprivredu. Milice, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Ovako, povod za vaše gostovanje, pre svega, evo, ova Dečija nedelja koja se obeležava od 7. do 13. oktobra, pa ćemo odatle nekako i da krenemo naš razgovor. Imamo puno povoda za razgovor, ali evo da krenemo od toga. Najpre, i vi ste se uključili u obeležavanje Dečije nedelje. Dečija nedelja je i počela prijemom kod gradonačelnika u gradskoj upravi. Pa evo, malo da čujemo nešto o tome, a kasnije ćemo i onim izdvajanjima za porodicu, ali i decu. Tako je, tradicionalno svake godine prva nedelja oktobra, s tim što smo sad počeli od 7. oktobra, s obzirom da treba cela nedelja da bude prve nedelje oktobra. Zajedno, dakle, sa gradom Pirotom u organizaciji Dečije nedelje učestvuju predškolska ustanova Čika Jova Zmaj, osnovne i srednje škole, đački parlamenti i udruženje prijatelja dece. Tako da se ja ovom prilikom zahvaljujem svim zaposlenima i svima koji su dali svoje učešće i zaista je predivno vidjeti sve aktivnosti koje su naši mališani pripremili zajedno sa njihovim učiteljima, vaspitačima i sprovodi ih u toku ove nedelje. Prijao im je onaj boravak u gradskoj upravi, posebno na poseta kabinetu gradonačelnika. Evo, juče ste posetili i dečije odeljenje Pirotske bolnice i obradovali te mališane koji su bili tamo. Tako, prijao je njima, da kažem, prijem kod nas, ali i nama prijao uvek dolazak dečice u gradsku upravu. Ja uvek kažem da je to najlepši dan u gradskoj upravi kada možemo dočekati dečicu i da malo da ih upoznamo čime se mi bavimo. Nije to samo ove nedelje kada je Dečija nedelja. Vi dosta ulažete i podršku dece, ali i za stvaranje onih boljih uslova u vrtićima i u školama. Prošao je onaj letnji period kada su bili, rađeno je nešto i u vrtićima i u školama, nešto se još uvek i radi, pa evo da čujemo malo i o tim ulaganjima. Tako da kažem, fokus na prava deteta je u toku ove nedelje, ali kao što smo i rekli, mi se trudimo da tokom cele godine se zaista trudimo da stvorimo što bolje uslove za decu i za porodicu i grad Pirot godinama ulaže značajna sredstva, razne vrste podrške i svake godine se trudimo da ostanemo na istom nivou podrške ili da uvedemo i neka nova prava i neke nove vrste podrške. Takođe, uložimo puno u infrastrukturu. Smatramo da deca moraju da imaju najbolje moguće uslove za svoje osnovne i srednje obrazovanje koje možemo mi da im pružimo. Koliko su ta izdvajanja za podršku porodici i deci na godišnjem nivou iz budžeta grada? Oko 60 miliona različita vrsta podrške deci i podrška porodici. Jel možemo sada nešto da čujemo o tim konkretnim radovima? Evo, na primjer, radi se u vrtiću Prvomajski cvet, da podsjetimo da je završena cela škola Sveti Sava. Šta je to još u planu da se radi? Tako je, svake godine se izdvajaju značajne sredstva iz gradskog budžeta za funkcionisanje škola, osnovnih i srednjih i predškolske ustanove, ali se trudimo i da kažem, nađemo neke vrste donacije sa strane kako bismo što bolje rekonstruisali škole i vrtiće, tako da imamo zadovoljstvo da ove godine se vrši rekonstrukcija Prvomajskog cveta, tako da ćemo imati taj vrtić, ja kažem, jedan od najboljih u gradu i ono što je dobro je što ćemo u okviru tog vrtića moći da napravimo još grupa mališana, tako da neće biti liste čekanja.
rešili ste, evo, zahvaljujući onim sredstvima Kancelarije za javno ulaganja, da sredite gotovo sve škole u Pirotu. Prvo je bila škola 8. septembar, škola Sveti Sava, škola Mladost, e sada je na redu gimnazija, je li tako? Tako dokle je. Se stiglo sa tim projektom? Dakle, mi smo zaista kapitalne investicije sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, im se još jednom zahvaljujem na svemu tome. I to iziskuje puno, da kažem, i vremena i napora kako bi sve bilo kako treba po standardima koje i oni su postavili, jako visokim. Rekonstruisana je celokupna škola Sveti Sava. Ono što je bitno je što treba da se vratimo opet u 8. septembru, imamo i odobren projekat s njihove strane i odobrena sredstva, s tim što nažalost javna nabavka nije prošla pa ćemo morati ponovimo, a odnosi se na radove završetka dvorišta, zamene svih toaleta, fasada i još nekih radova. Što se tiče gimnazije, gimnazija kao zgrada zaista treba da se rekonstruiše i ja mislim da je ona jedna od bitnih simbola grada Pirota. Pod zaštitom je Zavoda za zaštitu spomenika kulture i kao takva je još zahtevnija. Trebalo bi do petka da konačno pošaljemo korigovani projekat i ja očekujem da ćemo uskoro imati potvrdu od kancelarije. E sad, radovi će trajati dugo, tako da svi trebamo biti pripremljeni za to. Tu su sredstva već odobrene, ali tako, za rekonstrukciju gimnazije ili se čeka? Zaključkom vlade su prošle, dakle, Sveti Sava, gimnazija, škola Mladost i 8. septembar, kao i opšta bolnica Pirot i kanal Rogos. Dakle, svi su oni u sistemu, novac se odobrava kada se odobri projekat. Zadatak lokalne samouprave je da izradi projektnu dokumentaciju i da obezbedi nadzor i posle toga energetski pasoš. Tako da, praktično, zaključkom vlade su odobreni projekti. Pomenuli ste školu Mladost, šta će tamo biti urađeno u okviru toga? Škola Mladost isto kompletno kao objekat rekonstruisana, s tim što, nažalost, škola Mladost nikada nije imala fiskulturnu salu. Ono što nam je cilj, da napravimo fiskulturnu salu koja će odgovarati njihovim potrebama. I također očekujemo uskoro, da kažem, zaključak i te priče. Pomenut ćemo, evo, i osnovnu školu Vukarađić, i tamo je u planu da se nešto radi u narednom periodu, je li tako? Tako je. Što se tiče stare škole Vukarađić, mi smo u proteklom periodu odradili projektnu dokumentaciju, tako da imamo. Cilj nam je da zgrada ostane verodostojna na svom izgledu, čak i da vratimo neke stvari koje su ranije postojali, kao što je zvonik na krovu te zgrade. I ono zašto je raspisana javna nabavka pri gradskoj upravi je za kompletnu izradu projektne dokumentacije postojeće škole Vukarađić, i u narednom periodu ćemo vidjeti iz koje sredstava bismo to finansirali, ali nam je cilj da sve osnovne i srednje škole budu najbolje u Srbiji. Da se vratimo mi opet na ovu kancelariju za javno ulaganja, nisu obuhvaćene samo škole i rekonstrukcija škola, pomenuli ste kanal Rogoz, dokle se sa tim stiglo i šta će u narednom periodu biti urađeno? Dakle, prva faza je odrađena, za drugu fazu smo potpisali ugovor i već sa prijavom radova krećemo početkom sljedeće nedelje. Tako da tu imamo odobrena sredstva, potpisan ugovor, odabranog izvođača i u narednom periodu radove. To će verovatno pre zime biti gotovo, ali tako? Tako. I time biti uređen ceo kanal. Tako je, cilj nam je da pre zime završimo sa kanalom Rogoz, što mislim da najviše znači meštanima koji žive pored. Pomenuli smo i onu posetu juče opštoj bolnici, dečijem odeljenju. Vi ste tom prilikom juče pomenuli i ulaganja, odnosno i rekonstrukciju opšte bolnice Pirot. Dokle se sa tim stiglo i šta će sve biti urađeno u okviru te rekonstrukcije? Dakle, isto je tu aktualna kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. Grad Pirot je izdvojio sredstva za prvu fazu izrade projektne dokumentacije koja je isto jako zahtevna. Očekujemo uskoro odobrenje i te projektne dokumentacije s obzirom da smo poslali već pre izvesno vreme na kancelariji i da ima indicija da će nam oni to odobriti. Ideja je da dok traje rekonstrukcija prve faze koja obuhvata energetsku sanaciju objekta, dakle zamena prozora i omotača, da mi raspišemo i
javnu nabavku za drugu fazu izrade projektne dokumentacije za šta imamo sredstva obezbeđena u ovom budžetu u vrednosti od 10 miliona dinara. Pa se nadam da ćemo sve to do decembra uspešno završiti, jer kao što vidite ima puno posla. Da, u bolnici, to sam baš htjela kažem, tamo ima baš dosta posla i dosta toga da se odradi. Prva faza, šta je dobro, je što neće, da kažem, remetiti njihov rad, s obzirom da se radi o energetskoj sanaciji objekta, tačnije bili bi radovi, da kažem, više spolja nego unutra. Posle toga kad ulazimo, da kažem, u kompletnu rekonstrukciju i puštanje u funkciju petog sprata bolnice, onda će biti zaista zahtevno. Evo sad smo govorili o nečem što je već izvesno, nešto što je već odrađeno. Šta je sada to u planu ili za narednu godinu, evo već polako nam se bliži kraj ove godine, i što se tiče kancelarije za javno ulaganja, a i na drugi izvori finansiranja? Dakle, izvesno je, kao što smo pomenuli, po meni 8. septembar, škola Mladost, gimnazija i prva faza bolnice, a ono što nije izvesno nego konačno je rekonstrukcija kanala Rogoz, sa čime krećemo već naredne nedelje. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. U subotu 19. oktobra Ugovorno-okružna privredna komora Pirot obeležit će drugu godišnjicu postojanja i rada, ali i 176 godina privrednog udruživanja u Pirotu. I to svečanom akademijom u sali Doma kulture, koja počinje od 19 sati. A predstavnici regionalne sanitarne deponije Pirot učestvuju u Nišu na integrisanom savjetovanju sa međunarodnim učešćem 47. savjetovanje Zaštita vazduha 2019. Tom prilikom oni su juče predstavili i rad na temu analiza i pregled stanja u zoni regionalne deponije Pirot, a danas će učesnici ovog savjetovanja posjetiti i pirotsku deponiju, i to od 12 sati. A danas je, odnosno jutros, otvorena prva Lidl prodavnica u Pirotu u ulici Vojvode Mišića 31. Svečano otvaranje uveličao je nastup dečijeg hora Doma kulture, koji je dočekao i prve posetioce. Tom prilikom gradonačelnik Pirota Vladan Vasić poželeo je dobrodošlicu ovoj kompaniji, istakavši da je otvaranje Lidl prodavnice u Pirotu od velikog značaja. Ovo je neki standard kupovine postao ne samo u Srbiji nego i u Evropi. Čuo sam da ima 33 prodajna objekta u 24 grada. Dakle, Pirot je u tih 24 grada koje imaju Lidl. Kao što vidite, odmah je veliko interesovanje i gužva. Ja sam obišao unutra Lidl, zaista je po standardima kakvi smo navikli i u svetu, ne samo u Srbiji. Ima dosta robe i dosta robe na akciji. Mislim da je to jedan standard kupovine, standard kvaliteta, i ono što je još bitnije, zaposleni unutra imaju mnogo bolji tretman nego u ostalim trgovinama, što je neki izazov naravno za naše druge trgovinske lance. Mislim da će Lidl u Pirotu raditi dobro i da će biti na zadovoljstvo kupaca, a rekli smo već ima ih već dosta unutra. Mislim da je ovaj objekat bio potreban gradu. 1400 kvadratnih metara kvalitetne i komforne kupovine sa pratećim parking prostorom, a sa druge strane pogledajte ovaj prostor pre samo godinu dana ili nešto više, koliko sećam, kad smo ovde postavili kamen temeljac za zgrade, ljudi su mislili da ovaj prostor nema budućnost. Sada kad vidite Lidl, zgrade i čak možda i još neka dešavanja u smislu shopping centra, ovde je neki novi, mali, urbani deo grada koji se razvio, koji je takođe potreban gradu, jer grad treba da se širi. Pirotu, pored ovakvih lepih trgovina, potreban jedan shopping centar ili retail park, i ljudi se stalno interesuju koji to žele da grade i u potrazi su za dobrom lokacijom. Mi smo ovde dosta uložili u infrastrukturu, da podsjetimo, od ulice, kanalizacije, vodovoda, a želimo naravno da širimo i kej uzduž, odnosno duž reke. To je takozvani zapadni kej, on se uveliko uređuje i bit će tu kvalitetnog prostora za rekreaciju i za ljude koji ovde žive, ali i za sve stanovnike grada Pirota. A često se susrećemo sa pitanjima da li je potrebno Pirotu toliko trgovinskih lanaca. Ja mislim da je to pitanje za trgovinske lance. Za nas je pitanje da imamo konkurenciju, dobru, kvalitetnu robu po pristojnim cenama. Ali da sigurno to pruža bar ono što smo videli unutra, i iskustvo pokazuje tako. Zar je ovaj baget toliko ukusan pa ste toliko kupili? Pa pošto je novi, da probamo ga sad. Verovatno je. Verovatno je.
Šta ćete to još pazariti danas? Pa da još pogledamo tamo, da vidimo. Može jedno pileće. Odlično. Hvala lepo. Vidim da ste sada pazarili ovu piletinu. Užao sam piletinu i 10 kilo mleveno meso. Spremate se za zimu? Spremamo se za goste, treba gosti da nam dođu pa da imamo... Da, sada je sezona slava u Srba. Šta ćete još pazariti danas? Pazarit ću još... Prašak mi treba, uzao sam piletinu, sve što treba i tako. Pazario sam sladoled, neko meso, sir, kafu. Došao sam da vidim u ostalom. To je sve, pretpostavljam, daleko jeftinije nego inače? U ovom momentu je jeftinije. Voleo bi da bude tako i dalje. Vidim da ste ovde pazarili i cveće. Da. Za pretpostavljanje za svoju gospođu. Tako je. Koje su cene cveće? Pa nisu skupi. Dajte da kažemo. Eto vidite, gospodo. Među nama još uvek postoje oni pravi, stari džentlmeni i nisu izumreli. Ako neko kaže da jesu, grdno se vara. Od 7. do 13. oktobra obeležava se Dečija nedelja u svim školama, ali i pirotskim vrtićima. Organizovane su radionice, priredbe, a u Dečiju nedelju, obeležavanje Dečije nedelje uključila se i Narodna biblioteka Pirot, pa će tako danas od 12.30 u svečanoj sali gimnazije biti predstavljeno novo izdanje, roman za decu i mlade, Pismo za Badija, autora Miloša Sokolovića. Pored autora o knjizi će govoriti recenzent Jelena Veljković-Mekić, doktor književnih nauka, a moderator književnog matineja je Bojana Mitić, profesor književnosti i bibliotekar. A tokom obeležavanja Dečije nedelje svake godine po tradiciji predstavnici gradske uprave, predškolske ustanove, udruženja prijatelji dece obilaze i decu na dečijem odeljenju Pirotske bolnice. Tako je bilo i juče. Pod sloganom da pravo svako dete uživa lako, od 7. do 13. oktobra obeležava se Dečija nedelja. Slogan novogodišnje manifestacije posvećen je 30-godišnjici usvajanja Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta. Svake srede u okviru Dečije nedelje posećuje se Dečije odeljenje opšte bolnice Pirot. U okviru Dečije nedelje danas je dan za dobrotu. Svake godine tradicionalno, dakle sredom, u okviru Dečije nedelje posećujemo Dečije odeljenje zajedno sa predstavnicima predškolske ustanove Čekajova Zmaj i Udruženjem prijatelje dece. Ja bih se još jednom zahvalila na gostoprimstvu svih zaposlenih na dečijem odeljenju, zaista su nas predivno dočekali. Nama je veliko zadovoljstvo da možemo da popričamo sa dečicom i naravno da im poželimo što brži oporavak i povratak porodici i njihovim prijateljima. Grad Pirot godinama unazad, dakle, ulože sredstva za nabavku aparata, opremanje doma zdravlja, ali se trudimo da naravno pomognemo i opštu bolnicu u okviru naših mogućnosti. U bolnici trenutno ima 9 deteta. Nije stvar samo u poklonima, kažem, mnogo više u tom druženju, u shvatanju i grada Pirota o potrebi dečjeg odelenja i uopšte o našem potomstvu o kome toliko pričamo, ali se ponekad malo ipak sve to zanemaruje. Što se tiče poklone od strane vaspitača, lepo je, mi imamo ovde redovnog zaposlenog vaspitača. Lepo je skratiti dan, biti, družiti se sa vaspitačem jedno 3 do 4 sata dnevno, dan brže prođe. Decu je posetilo i udruženje Prijatelji dece, koje je opremilo i sobu odeljenje na hirurgiju u okviru projekta preko LPA vrednosti 105.000 dinara. Tradicionalno posećujemo u okviru Dečije nedelje dečije odeljenje i to je jedna prilika da se ukaže da su sva deca ravnopravna i da imaju ista prava, ali takođe eto možda jedna prilika da se ukaže na potrebe dece koja imaju zdravstvene probleme, da imaju neke potrebe, da kažemo, da im se obezbedi i oplemeni prostor u kome se oporavljaju, da se obezbede lekovi koji su im potrebni i da kažemo najbolja medicinska nega.
Deca iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj takođe su pripremila poklone za svoje drugare. Za ovaj dan i za ovu posetu, zajedno sa našom lokalnom samoupravom i prijateljima dece, mi smo danas u poseti našoj bolničkoj grupi. Naša deca iz predškolske ustanove, naravno, da su pripremila materijal za rad. To su slikovnice, časopisi, razne boje, sve što je njima bilo potrebno. Pre nego što smo došli, mi smo i pričali sa našom vaspitačicom šta je potrebno deci, ali važno je da ovde nema veliki broj dece, što je najvažnije, mali je broj dece, preškolske dece čak i nema, vidim samo jedno dete, većinom su školska, ali ja im želim da uopšte ne dolaze ovde i da nemamo dece na ovom odelenju. Manifestacija Dečija nedelja se održava svake godine u mesecu oktobru, sa ciljem skretanja pažnje javnosti na decu i mlade, na dete kao nosioca prava, na potrebe dece u porodici, društvu i lokalnoj zajednici, na njihovo pravo da odrastaju u što boljim uslovima, na jednake šanse za razvoj i ostvarenje potencijala. Deveta gastroturistička manifestacija Vurdijada biće održana u subotu 19. oktobra u sportskom centru u Babušnici. Svečano otvaranje u 12 sati kada je zakazan i početak defilea folklornih ansambala ulicama Babušnice. Planirano je obraćanje stvaralaca na lokalnom dijalektu Lužnička orata. Promoteri ovogodišnje manifestacije su Saša Mišić i Nenad Gladić, a u petak 18. oktobra u sportskom centru biće održan koncert Ivane Selakov. Gimnazija Pirot i Udruženje istoričara danas organizuju javni čas istorije na temu SAD Srbija od 1918. do 2018. godine, diplomatski i kulturni odnosi. Predavač će biti Bora Dimitrijević, arheolog i dugogodišnji direktor Narodnog muzeja u Zaječaru. Predavanje počinje u 13 sati i 30 minuta u svečanoj sali gimnazije. A u organizaciji Olimpijskog komiteta Srbije i grada Pirota juče je na trgu pirotskih ratnika organizovana manifestacija Olimpijski trening sa Vojvođanskom bankom. U okviru ovog dešavanja ekipe učenika pet pirotskih osnovnih škola takmičilo se u pet sportskih disciplina. Na gradskom trgu danas je održan olimpijski trening sa Vojvođanskom bankom u organizaciji Olimpijskog komiteta Srbije. U okviru olimpijskog treninga deca predvođena trenerima bila su u prilici da se oprobaju u atletici, rukometu, košarci, odbojci i da nauče nešto novo o olimpijskim vrednostima i istoriji olimpizma. Cilj ovog projekta je da se kroz sport i kroz druženje pre svega osnovci iz različitih gradova po Srbiji upoznaju sa olimpizmom, sa duhom olimpizma, sa sportskim vrednostima i da se bave sportom. Namenjeno je pre svega osnovcima koji trenutno se ne bave sportom, to je napomenuto školama, da se ovde dovedu deca koja se ne bave sportom, odnosno da kroz pet ovih radionica koje imamo, košarka, rukomet, odbojka i atletika, da im se možda dopadne neki sport i da nastave aktivno da se bave. I za kroz par godina možda i postane olimpijac od njih. Ali pre svega fair play, duh olimpizma i sportske vrednosti. Bojan Ranđelović, pomoćnik gradonačelnika za vanprivredu, zahvalio se Olimpijskom komitetu što su odabrali i Pirot za organizovanje ove manifestacije, jer je Pirot grad sporta. Da odam jednu zahvalnost Olimpijskom komitetu Srbije koji je ponovo odabrao Pirot da učestvujemo u realizaciji ove značajne manifestacije za nas, za naše najmlađe. I evo, tu su deca iz pet škola, četiri osnovne škola iz Pirota, jedna osnovna škola iz Krupca. I tu su po 25 dece, 125 dece koje će danas kroz organizaciju takmičenja kroz olimpijske krugove upoznate prave olimpijske vrednosti, fair play, lepo se družiti i naravno pokrenuti se, možda će neka njih i da uđu u sistemu sporta, baš iz ovih sportova koje su danas na trgu i čiji su rekviziti danas postavljeni. Ovakav olimpijski trening pre Pirota organizovan je u Kikindi, ali i u Nišu.
I u nastavku emisije govorimo o sportu. U 13. kolu Prve ligi Srbije fudbaleri Radničkog poraženi su juče u Pirotu od ekipe Kabel iz Novog Sada rezultatom 0-1. Radnički se trenutno nalazi na 8. mestu tabele, a u narednom 14. kolu Beli gostuje ekipi Dinama iz Vranja. Samo da podsjetimo da je Radnički u ponedjeljak ostao bez šefa stručnog štaba, pošto je Marko Vidojević podneo ostavku na to mesto, a Bele je juče sa klupe predvodio Milan Ćirić. Pre svega se zahvalim domaćinima na lepoj dobrodošlici koju smo ovdje imali, gostoprimstvo koje su nam priuštili. Nije kuriozitet, igrali smo stvarno protiv najbolje ekipe do sada u ovih 13 kola u Prvoj ligi Srbije. Znali smo da je teško gostovanja, ali smo se eto postavili tako, igrali u nekom novom sistemu, neki igrači nisu mogli da igraju zbog povreda i uspeli smo eto da odigramo prvo poluvreme, mislim da smo igrali mnogo bolje nego drugo. Nismo to krunisali pogotkom, u drugom poluvremenu nam smo dali gol, možda malo rano za ovakav tok utakmice, ali smo eto uspeli da održimo tih 1-0 do kraja. Protivnik, kvalitetna ekipa, pokušao da izjednači, nažalost po njih, po nas dobro, to nisu uspeli, mi evo nosimo velika tri boda iz Pirota do Novog Sada. Jesmo mlada ekipa, imamo jednog, dva iskusnija igrača, to su Gojedarica i Golman Vukliš, koji se vide na terenu da su praktično oni treneri na terenu, ovoj deci koja igraju sa njima. Ambicije su takve kakve za sada jesu, nemamo da idemo u Superligu gore, za sada tu je da budemo u toj nekom vrhu, da ostanemo u tom tih osam ekipa koje igraju play-off, da ne bi slučajno strepali dole posle za opstanak u ligi, a ako se ukaže neka prilika, naravno što je ne iskoristiti, to je sportski i potpuno onako legitimno. Mi smo znali da ekipa Kabela igra dosta dobar fudbal i u defanzivnom pogledu dosta agresivno i kompaktno, tako da smo morali da odigramo brže, da brže ide pas. Nažalost, i pored ovako, da ne kažem spore igre, uspeli smo da napravimo dve, tri odlične šanse, ali nažalost nismo uspeli da damo gol. To nam se ponavlja već drugu utakmicu za redom, ali dobro, probat ćemo da napravimo analizu i da vidimo gdje smo grešili i da probamo da to ispravimo već za nedjelju gdje gostujemo u Vranju. Sve čestitke ekipi Kabela. Nije slučajno da su u vrhu tabele, skup sjajnih mladih igrača i dobrih pojedinaca. Nadam se da ćemo uspjeti da u narednom periodu probamo da ubrzamo igru i da dođemo do one igre koje smo imali u prvom delu ove polusezone i da postignemo bolje rezultate. U nedjelju nas čeka ekipa Vranja, zatim imamo domaćinstvo ekipi Bačke i potom ekipi Kragujevca. Naravno, mi moramo da se izdignemo iz ove situacije i da probamo već u nedjelju da popravimo utisak. U drugom kolu druge lige Srbije košarkaši Pirota dočekuju ovog vikenda ekipu Železničar iz Čačka. Utakmica se igra u subotu u sportskoj hali Kej od 19 sati i 30 minuta. A i rukometašice Pirota juče su započele svoje prvenstvo. U prvom kolu prve lige ženski rukometni klub Pirot savladao ekipu Rtanj iz Boljevca rezultatom 33-18. Za igračicu utakmice proglašena je Gergana Grozdanova. Nina, prva utakmica, prva pobjeda, čestitke. Hvala puno, joj, napokon. Odlagali smo, eto napokon prva utakmica i vidite i sami da smo malo nervozno ušli, baš zato što dugo nismo imali trening, imali smo i prehladu, Girganinu, Simoninu, povredu, ali dobro, mi to nikad ne kažemo pre utakmice i ne kukamo. Gledala sam da izrotiram sve igračice da dobiju podjednaku minutažu, da i mlađi igračice dobiju minutažu, jer nas za 2-3 dana čeka utakmicu u Negotinu.
da odemo kompletni, da one eto, te malo bolesti izleče, da saniraju neke povrede. Onda kad smo se uozbiljili i kad smo počeli da igramo našu igru, videli ste, došlo je do izražaja kvalitet i naravno rezultat nije bio u pitanju. Drago mi je što su i ove devojčice polako se oslobađaju treme, naravno bilo je kod nekih, ali doći će to na svoje mesto kroz još par utakmica koje će one dobijati svoju šansu i mislim da će posle biti adekvatne zamene. Komentar današnje utakmice? Prvo, čestitke ekipi Pirota na apsolutno zasluženoj pobedi. Ekipa Pirota za dve klase bolje od ekipe Ratnje iz Boljevca. Oni su ispali iz te Super B lige. Ja im želim da se što pre vrate tamo. Nama ostaje da se borimo za opstanak u ligi sa ovim slabim ekipama i to je to. Jirgana, proglašena si za igračicu utakmice, pre svega čestitke. Hvala. Evo da čujemo nešto o današnjem susretu. Radam se će započeti prvenstvo sa pobedom. Nadjavam se da kada vrvim za napred. Благодаря на момичетата за борбената игра. Всички се раздадоха както трябва. И надяваме се да продължаваме все така. Stigli smo i do dela emisije kada govorimo o servisnim informacijama. Iz hidrometeorološke stanice Dimitrovgrad kažu da je trenutna temperatura ovdje kod nas u Pirotu 17 stepeni, relativna vlažnost vazduha 68%, a vazdušni pritisak 967 milibara. Duva jugoistočni vetar brzinom od 2 metra u sekundi, a vidljivost je 20 km. A mi u narednim minutima gledamo i kakvo nas vreme očekuje tokom predstojećeg vikenda. Servisne informacije nastavljamo izveštajem iz hitne medicinske službe. Lekari su proteklog dana obavili 50 pregleda, od toga 21 kućnu posetu. Pacijenti su se žalili na povišen pritisak, povišenu temperaturu, manje povrede i glavobolju, a javljali su se i nervno-labilne osobe i srčani bolesnici. Što se tiče obaveštenja iz elektrodistribucije Pirot, oni kažu da će danas kupci u selu Koprištica, oni su bili bez struje od 8.30 do 10 sati, a sada će u selu Pokrivenik od 10.30 do 15 sati također kupci biti bez struje. Ovim završavamo i današnje druženje u okviru emisije Boje grada. Hvala vam što ste bili sa nama, a vi svakako ostanite i dalje uz program PIK kanala. Hvala na pažnji i prijatan dan.